Zdravo, evo danas jedan neplanirani live. Završila sam pre 2 sata Zoom sa ekipom koja je trenutno u biznis bazi i jako su me inspirisale žene da popišem neke stvari i da odradim ovaj live koliko god bude trajao, koliko god budem imala energije da pričam. Popisala sam nekih 36, ovdje u kompjuteru 36 izmišljenih pravila u biznisu, koja sam izmislila ja lično za sebe, koja mi rade i koja mi donose željene rezultate. I cilj, ideja ovog live-a jeste zapravo da vas inspiriše da napišete vaša izmišljena pravila koja važe u vašem biznisu. Zato što je biznis zapravo jedna vrsta umetnosti za mene, ja to tako doživljavam i bilo mi je jako smiješno i simpatično. Pre neki dan javili su mi se neki od vas na DM i napisali kako imam dosta prijatelja koji su muzičari, umetnici, slikari, a jako malo koji su u biznisu. I onda sam razmišljala o tome kako to stvarno smiješno da od srednje škole i fakulteta se družim sa muzičarima i umetnicima, a ja sam u biznisu. I onda sam shvatila da je to zato što mnogo cenim njihovu umetnost i mnogo je vrednujem i za mene način na koji doživljavam biznis je jedna vrsta isto umetnosti. I u skladu s tim, način na koji ja vidim biznis i na koji vidim posebnu ulogu žena u biznisu online jeste neka vrsta slobode i neka vrsta stava o tome šta ti lično, u šta ti veruješ i koje su tvoje vrednosti i šta ti misliš da je moguće. I zato želim da danas ovaj live posvetim upravo tome, da vas inspirišem da izmislite, bukvalno izmislite vaša pravila koja će važiti za vas u vašem biznisu. Moja pravila koja sam ja izmislila u mom biznisu su moja filozofija, odnosno kontekst u okviru koga ja delam online i u svom životu i stvari koje meni imaju smisla. Prva stvar koju sam ovdje zapisala od ovih 36 random stvari je: ako nije zabavno, neću da se igram. I to je rečenica koja je u mom dnevniku, ja pišem dnevnik od 5. godine. I tu rečenicu sam zapisala tada u dnevnik. Moji roditelji su me vodili, kao i vas, vaši roditelji vas, verovatno na porodično okupljanja, kod njihovih prijatelja i tako to. I ti svi ljudi su imali decu i onda nas odvedu tamo i puste nas i mi se ni ne poznajemo i oni kažu: idi igraj se. I kao: idi igraj se s decom da mi pijemo piće, blejimo, pričamo i to. I ja sam uvijek odgovarala mojima kao: pa ok, idem da vidim, ali ako nije zabavno neću da se igram. I njih je to mnogo nerviralo, mislim s razlogom, razumem, zato što odu kod prijatelja i hoće da se odmore od mene i mog brata. Ali s druge strane mi je jako simpatično kako sam tad, kad sam bila dete, imala tu rečenicu: ako nije zabavno neću da se igram. Odnosno, ako nije zabavno kod tih prijatelja sa tom decom koju ne poznajem, ja ću da se vratim kod vas i da vas maram. Odnosno da sednem s odraslima ili ću, ako sam baš umorna, da se sakrijem ispod stola. I sva deca koja su kao ja bila visoko senzitivna i koja se nisu dobro uklapala i snalazila na žurkama i proslovama znaju koliko je dobro kad se sakriješ ispod stola. Posebno kada imaju u onim restoranima i starim onim kafanama one stolnjake i onda si ti malo dete i sakriješ se ispod kao nekoj pećini. Tako da ta prva rečenica: ako nije zabavno neću da se igram, mi je danas vodilja u mom poslu, jer u eri gde danas svako govori da je jedini put ispravan onaj koji on ili ona rade, ja biram da verujem u nešto skroz suprotno, a to je da postoji beskonačno, postoji onoliko puteva do uspeha koliko postoji nas kao individua koji smo skroz različiti. Iz tog razloga ne mislim da je moj ili bilo čiji način pravi način, to su samo bukvalno smjernice pored puta. To je kao da neko odluči iz Beograda da ode za Njujork. Može ići avionom, može ići na 101 način, može ići direktan let, može da preseda, može ići busom do Beča pa od Beča na avion. Razumete, isto je u biznisu. I na kraju dana se svodi na to: dečije, ako nije zabavno neću da se igram. I onda kada je neko tek na početku i gleda šta radimo mi koji smo duže tu, nekada stekne utisak da treba da radi nešto što možda i nije ono što njegova duša hoće i što nije njegova vrsta izražavanja i umetnosti biznisa, već radi nešto što mu deluje da mora ili da prolazi, zato što vidi to kod mene ili nekoga ko je duže tu. Zapravo ne morate ništa da radite što vam nema smisla ni u životu ni u biznisu. Zaista držite se tog dečijeg: ako nije zabavno neću da se igram. Sljedeća rečenica koju sam zapisala da podelim, neću danas stići svih 36, pričat ću koliko budem imala energije i to je to. Sljedeća rečenica je: hoću da se trudim, ali neću da se mučim.
I ovo je nešto isto što mi u dnevniku stoji od malena, prosto ne verujem da je ispravan put onaj u kojem treba da odustanemo od sebe i da skupo platimo tu cenu. Verujem da radije bih izabrala i radije sam u životu birala duži put koji je u skladu sa mnom i mojim vrijednostima, nego brži put koji će da me košta mira i sna, jel? Tako da u tom smislu hoću da se trudim, neću da se mučim, znači da je nekome od nas potrebno u biznisu, kao meni, 10 godina, da postavimo stvari da budu u skladu sa nama i da to uradimo na način na koji imamo mir u duši kad legnemo da spavamo, a nekom drugom treba 2 godine. To ne čini vaš put pogrešnim. To ako se vi krećete sporo kao puš, kao ja, to je samo vaš put. Znači ne postoji merenje vašeg puta u kontekstu nekog drugog. Vaš put je vaš put i to prosto, kada to nekako prihvatite, onda ste stvarno u miru i ne gledate puno u tuđe dvorište. I to je onda super. Jer nemaš tu obsesiju da gledaš ko ide brže, ko ide, kome ide lakše, jer na kraju dana ni ne znaš, mislim, ti samo znaš svoj put. Treća rečenica koja je moja filozofija u biznisu je ništa ne mora i sve može. Ovu rečenicu, na nju me inspirišu svi prijatelji koji su muzičari i umetnici, jer vidim da postoji 101 put do uspeha u muzici i umetnosti, isto kao i u online biznisu. Dakle, neki od mojih prijatelja su školovani muzičari, neki nisu završili nikakve formalne fakultete, nisu išli tim putem prosto. Razvijali su svoju muziku iz svojih podruma, iz kuća, stanova u Beogradu. I podjednako su uspešni kao neki koji su izabrali da idu putem klasičnih škola, Berklee College of Music i tako to. S druge strane, isto je u biznisu. Neki ljudi su išli u biznis škole, neki drugi su išli u lične škole, život im je bio škola i imaju podjednako uspešne biznise kao i ovi prvi. Tako da, ništa ne mora i sve može, i ako bi svaka strategija radila, koju bi ti izabrala? Na kraju dana se svodi na to šta je u skladu s tobom, šta je nešto što je tebi održivo, šta je nešto što tebi ima smisla, šta je ono što tebe radi. I to će se menjati. Mene radi da radim podcast već godinama. S druge strane, prije mjesec dana sam osjetila želju da odem na odmor od toga i dala sam sebi dozvolu da odem na odmor do septembra od toga i to je to, prosto nisam osjećala više da to želim. S druge strane, to ne znači da sam ja kao umorna od kreiranja sadržaja. Mislim, volim da radim ove live-ove, volim da se upalim neplanirano i da ispričam šta mi je taj dan na srcu i da to bude to. Ali tu nemam neku strategiju i plan, više kao došla, rekla, otišla. Tako da u tom smislu nemojte da se plašite da prosto eksperimentišete i slušate sebe, jer sve se računa. Nije kao da se računa samo ako se svake nedelje tu na isti način. I to je baš jedna devojka napisala u komentaru na neku moju objavu kako je poverovala u priču da mora svaki dan da se pojavljuje, da svaki dan bude tu. Nije problem da veruješ u tu priču, ali pitanje je da li ti ta priča služi ako si kao ja tip koji nema puno energije i koji zaista bira gde će da usmeri svoju pažnju, energiju i fokus, onda verovanje u tu priču da moraš svaki dan biti tu tebi neće koristiti i nekako ćeš pokušavati da pregaziš sebe da bi svaki dan bila tu, za čim nema potrebe, jer kontinuitet uvek pobeđuje forsiranje i ako si tu kvalitetno jednom nedeljno, ljudi će gledati to i za 2 nedelje kada ti nisi tu. Tako da nemoj da imaš tu potrebu da ti mreže diktiraju život i biznis i da veruješ da samo zato što je neko izabrao da svaki dan bude tu i da veruje u to da je to jedini put do uspeha, to nije istina, to nije tačno i neke od mojih mentorki imaju jednomesečno nešto objave, a prave mnogo više novca nego neko koji je svaki dan tu. Tako da ne moraš da radiš ništa što te ne radi, ništa ne mora i sve može, stvarno je tako. I uvek kada ulaziš u nešto novo, bilo da je online biznis ili nešto drugo, moj savjet je da nađeš primere skroz suprotnih stvari kako bi pokazala svom mozgu da može i ovako i onako. Jer kao što sam već rekla, ako svaka strategija radi, koju ti biraš? Sljedeća rečenica koja je moja negde filozofija i koju pokušavam da prenesem kroz svoj podcast i rad godinama jeste da si ti svoja najsigurnija investicija. I znam da su nas negde naučili da kao sigurno investirati u nekretnine ili ne znam u ovo ili ono. Ja u to nikad nisam, to nije nikad bila moja, da kažeš, moje verovanje. Posebno kao ovde
odrasli smo svi na UX-u, ratovi, baka 100 puta menjala dom i to. Tako da ta priča kao nekretnina za uvek, ja u to nikad nisam poverovala. Uvek sam imala osjećaj da je znanje najvrednija investicija i hvala Bogu, pa je u Srbiji bilo besplatno učiti u osnovnoj i srednjoj školi i na fakultetu, ako si bio dobar đak. I kasnije sam studirala i u Americi, isto besplatno. I negde sam tu poverovala da zaista najvrednija moja investicija je ulaganje u sebe, vremena, energije i novca. Pre svega vremena i energije, jer nisam imala novca na početku, logično. Ali poverovala sam u to i to mi je donelo mnogo dobrih stvari i to je nešto što pokušavam svakoj ženi da prenesem s kojom dođem u dodir, bilo u kafiću, u avionu, na meetupu, da se ne plaši da uloži u sebe i da znam da je scary kad to radiš prvi put, zato što si navikao da kao uđeš u prodavnicu i kupiš tašnu i to ti deluje kao sigurna investicija. Ono, vidiš je, izađeš s njom na ramenu, a kada uložiš u sebe to je nevidljivo, ali se mnogo više osjeća i mnogo se više vidi. Tako da to je neka stvar u koju verujem, koju stvarno mislim da svako treba za sebe da eksperimentiše sa tim. Sljedeća rečenica koja mene inspiriše, već sam ne spomenula danas, kontinuitet pobeđuje forsiranje. I druga rečenica koju isto često ponavljam u programu, to je kontinuitet, a ne intenzitet. Intenzitet je super i u teretani i svuda, ali ako nemaš kontinuitet, džaba ti intenzitet. Možeš da odeš i da izrokaš 20, 30, 40 ponavljanja vežbi za ruke, ali ako se onda ne pojaviš 3 nedelje, mački u rep. Tako da, isto i u online biznisu. Meni je draže da svaka žena radi u skladu sa svojim nervnim sistemom, koliko je njoj konforno, koliko u datom trenutku može da iznese, da se pojavi, da bude tu, da bude vidljiva, da se osjeća bezbedno. To je uvek dovoljno. Moraš da veruješ u to da je tvoja mera je uvek prava mera i da je uvek dovoljno. Uvek. To što jesi, to što znaš, to što imaš da podeliš danas, to je to. Nema dalje. Dalje, kad bude za 3 dana, ta ćeš podeliti ponovo. Ali uvek je dovoljno, ono što znaš sada. Sljedeća stvar je upravljanje vremenom i energijom. Ovo je jedan program koji sam prodavala 2019. o upravljanju vremenom i energijom. I uvek sam govorila primjer kako eto, neki ljudi zakažu da će da odu u teretanu petkom u 7, onda dođu s posla razvaljeni i ne odu u teretanu jer su umorni ko psi, logično. I onda pričamo o tom stalnom upravljanju vremenom, a za ljude koji su kao ja, koji ceo život su i hipersenzitivni i imaju malo energije u poređenju sa nekim drugim ljudima oko sebe, mi ne upravljamo vremenom, mi upravljamo energijom. Jer 100 puta sam ja nešto zakazala i otkazala, 100 puta sam se dogovorila s prijateljima i shvatila da kad dođe vreme da krenem, nemam snage i otkazala sam. Ranije to nisam radila pa sam onda češće bila bolesna. Ali u zadnje vreme uvek biram da pre, uslovno rečeno, izdam, odnosno zeznam nekog drugog, mislim zeznam, tako što ne odem na ručak ili kafu, otkažem, nego da zeznem sebe, jer je cena preskupa izdavanja sebe. Tako da, to je stvar koja je meni lično mnogo, mnogo važna, to je da upravljamo svojom energijom, čak i više nego vremenom, jer vreme je koncept, vreme smo izmislili, mislim u smislu, vidi, ti umreš, vreme se nastavlja, vreme teče, ali energija tvoja je gotova. Tako da ta energija je mnogo meni važniji resurs i od novca i od vremena. I zato biram da upravljam energijom i u poslu, a ne vremenom. Sljedeća stvar, treba znati kada stati. Ovo je moja rečenica meni. Zato što sam ja ranije, kad sam bila mlađa, do neke 29. godine, imam 33 sada, ja sam imala 2 stanja, ležeće i trčeće. Znači, ili sam 300 na sat, radim 1000 stvari, ili sam bolesna i ležim. Znači, nije bilo sredina, nema kao normalno, neko si ili all in ili si kolabiran, jel? A onda sam shvatila da to nije održivo, nije skalabilno i onda sam u 29. se unormalila nakon jednog dugog odmora u bolnici, onda sam shvatila ovo više ovako ne idem. I tada sam počela sebi da govorim, a i klijentima, treba znati kada stati. Moraš da naučiš da slušaš sebe i da osjetiš kada tvoje telo kaže stop. I moraš da staneš kad kaže stop prvi put. Jer ako budeš ignorisala, platit ćeš skupo cenu ignorisanja sebe. Sljedeća rečenica je dovoljno je uvek i manje je više. Ta dva idu zajedno. Često u poslu i u online programima žene imaju potrebu, pošto ja radim sa ženama, uglavnom, mislim 90%,
žene imaju potrebu da daju još u program, još materijala, još domaćih, još PDF-a, još. Ali fora nije u još, fora je u manje, uvek je fora u manje, manje ali pravo, manje ali prave garderobe, manje ali prave hrane, manje ali pravih prijatelja. Ja sam neko koje je stvarno, pa preko evo 10 godina, totalni ono minimalista, živim u jako malom stanu, imam mnogo malo garderobe koju rotiram i vi vidite 5-6 godina iste haljine na meni, iste majice, isto sve. I verujem isto tako u biznisu, u isti taj neki minimalizam i u društvene mreže. Ja sam samo na Instagramu aktivna, nigde drugde, bukvalno nigde drugde, jer ja za to nemam kapacitet. I snimim podcast i moja asistentkinja Tamara ga okači na YouTube. Nemam čak ni komentar, mislim imam komentare na Instagramu i naravno na DM i na Gmailu, ali nemam kapacitet da se dopisujem. Nisam kao drugi ljudi, nemam tu energiju prosto. I zato biram način koji radi za mene, a to je da snimim podcast, da ga okačim, da ljudima dam vrednost i srce i da onda odem da se opustim, napunim baterije, šetam, treniram, šta već. Tako da učinite da ovo radi za vas. Nemojte da se vodite tuđim pravilima. Taj neko drugi koga gledate ima skroz druge vrednosti, druge veštine, drugi nervni sistem. Nismo svi za sve. Ja nisam za puno toga što ovo moderno vreme nosi i zato tražim način da prilagodim to sebi, a ne da se ja prilagođavam mrežama i trendovima. I zato ta rečenica dovoljno je uvek meni služi kao neko usmerenje, da je uvek stvarno, ja verujem u to da je dovoljno uvek i da šta god imaš nekom da ponudiš danas je bolje išta nego ništa i kad nisam imala da ponudim novac, donirala sam vreme, donirala sam energiju, garderobu, išla u dom, čitala deci priče, poklanjala neke krpice, donosila neku hranu, uvek ima nešto što imaš da daš. Donirala krv od 18. godine, uvek imaš nešto da daš, zato što šta god ti imaš, neko nema. Od tih stvari koje su basic level, krv, nekom treba krv danas. Do stvari kao što su pare, naravno. Ali hoću da kažem da uvek taj reframe i taj moment da je tvoje dovoljno je uvek. Znači ti uvek možeš nekom da pomogneš kroz znanje, kroz reč podrške, kroz doniranje krvi, doniranje garderobe, doniranje keša. Uvek, svako na ovom svetu može da nekom doprinese. Sad je pitanje da li želi da se bavi time, to je već druga tema, ali dovoljno je uvek. To što imaš sad je dovoljno da nekom pomogneš, da se pojaviš na mreži. I nemoj da uđeš u taj moment da moraš više ili da moraš nešto što ti nisi ili da moraš na drugi način od onog što jesi. Sljedeća rečenica koju sam zapisala da podelim, mislim ovo je za sve ljude sa biznis bazi, za sve vas koji pratite, koji niste sad uspjeli da uđete u biznis bazu pa ćete u novembru, je ne postoje pogrešne odluke. Ja mnogo grešaka pravim na godišnjem nivou i na dnevnom i donosim često odluke koje shvatim retroaktivno da su bile jako loše ideje. Ono što mene umiruje i što mi pomaže da tada ne kinjim sebe i ne tretiram sebe kao krpu, jeste da se podsjetim da sam uvek radila najbolje što sam znala za sebe. Niko od nas se nije probudio sa namerom da sebe zajebe. Niko od nas se nije probudio sa namerom da kaže sebi, sad ću baš da ispadnem glupa i da bacim pare. Znači, nemojte to sebi da radite. Svako od vas je doneo neku odluku najbolje što je znao u datom trenutku. Tako da olabavite omču oko svog vrata i ostavite sebe na miru. I ako ste zajebali, ok, svi zajebemo, znači, nauči šta ima da se nauči i piči dalje. Sljedeća rečenica, cena discipline je uvek manja od cene žaljenja. U ovo mnogo verujem. Često me ljudi pitaju koja ti je razlika između kao discipline i teranja sebe. Meni je ogromna razlika nebo i zemlja, zato što meni disciplina dolazi iz ljubavi prema sebi, prema svojoj životnoj svrsi i poštovanju i strahu poštovanju prema tome. I ako sam se dogovorila sa sobom da nešto uradim, to ću uraditi, bez obzira što mi se ne radi. A razlika je, odnosno hoću da kažem, ne mora nešto da mi se radi da bih uradila. S druge strane, ako recimo imam teretanu i osjećam da nisam dobro, da li treba da ne znam, dobijem, umorna sam, imala sam glupi virus ponovo, pa sam razvaljena. I recimo onda izaberem da ne odem, ali onda opet biram da ne odem, ne zato što mi se ne ide, zato što sam umorna, nego zato što želim da brinem o sebi. I zato što je nekada briga o sebi, ne otići na trening, ne uraditi live, ne poslati mail. Bez obzira što to ima financijske ili zdravstvene posledice, nekada je mnogo bolje samo
iskulirati. E, ali to je sad ono, znati sebe i znati kada lažeš sebi i daješ izgovore, a kada si stvarno u skladu sa tim što veruješ. Sljedeća rečenica, neuspeh nije znak da staneš. Svaki dan moji klijenti gomilu stvari probaju i ne uspeju. I mislim da nekako ta kultura u kojoj boraviš, odnosno da li je to za nekog porodica, za nekog program, za nekog nešto treće, to u tebi formira sliku šta je neuspeh. I kod mene kući nije bio problem neuspeh, nije bio problem ako dobiješ trojku, nije bio problem bilo šta, sve dok dođeš i kažeš zajebao sam i preuzmeš odgovornost i kažeš šta je tvoj plan da to riješiš ili tražiš pomoć i kažeš ne znam kako ovo da riješim, treba mi pomoć. To je ono što ja vrednujem i u svom programu, tako da eto, neuspeh nije znak da staneš, neuspeh nije znak da si na pogrešnom putu, neuspeh je znak da testiraš i bravo, jer neko drugi je odlučio da sedi na kauču i ne uradi ništa, a ti si odlučila da probaš, tako da je velika razlika. Za mene i neuspeh mora da se zasluži, ne može svako da bude ni neuspeh. Neko je morao da proba nešto da ne bi uspeo, a neko je odlučio da ni ne proba. To je velika razlika. Sljedeća stvar, sljedeća rečenica. Svi su krenuli od nule i u skladu i pored nje mi stoji samo jednom stvarno krećeš od nule. Šta mislim po tim? Naravno, svačija nula je drugačija. Neko je rođen u bogatoj, uspešnoj porodici, neko je rođen u domu kao moja drugarica za nezbrinutu decu. Znači, početna tačka nije ista. Svako kreće od svoje nule, ali svako kada krene od svoje nule i stigne negde i onda se desi neki neuspeh ili te život nakautira u facu, ti više nikad ne krećeš od nule. I to isto važi za sve žene koje me slušaju, koje su napravile pauzu 6 mjeseci u kreiranju sadržaja, godinu dana, bilo šta. Da li su se porodile, da li su se razbolele, da li su bile u depresiji, da li su se uplašile, da li su bilo šta. Znači, ta priča koju ste poverovali da je to neki kao znak da vi niste dovoljno dobri ili da to znači da nećete uspjeti, to je totalna glupost. Meni bi bio veći neuspjeh da ti kada ti je teško nećeš da se suočiš sa tim emocijama nego se pretvaraš da si dobro i radiš nešto na silu. To bi bio veliki neuspjeh i to bi bilo izdavanje sebe. Ja zaista želim da podržim svakog ko će radije da da sebi vremena da se isceli iz toga što ga je snašlo. Emotivne, duhovne, duševne boli, zdravstvene, koje god. Tako da to, kada daš sebi pauzu 6 mjeseci ili koliko god ti je potrebno, to nije nikakav neuspeh. To je znak da si mentalno zdrava osoba i da nisi u biznisu da lečiš komplekse i dokazuješ ništa ni sebi ni drugima. Tako da taj narativ da ne možeš da staneš, da treba da kažeš 15 stvari dnevno, ja u to ne verujem. Niti to živim. Ja sam imala pauze po 6 mjeseci iz zdravstvenih razloga i ništa se nije promenilo. Nastavila sam kad sam se vratila gdje sam stala. I u moj uspjeh nije bio smeće koje je bilo bačeno zato što sam se razbolala. Nego sam lepo nastavila gdje sam stala. Jer nikad ne krećeš ponovo sa nule. Tvoje nule. Sljedeća rečenica je klijent plaća tvoje znanje, ne tvoje zvanje. Ovo je nešto što smo danas pričali dosta na biznis bazi, na pozivu, na Zoomu. Klijent ne želi da zna šta si sve ti tačno završila, koliko imaš sertifikata. Njemu je samo bitno da čuje da možeš da mu pomogneš i da čuje kako i da vidi da mu to odgovara. Tako da nemoj da ulaziš u taj spin da završavaš 1000 nekih obuka prije nego što se baciš u vatru i ponudiš ljudima da im pomogneš. Jer kao što sam rekla na početku ovog videa, dovoljno je uvek i nešto što imaš danas da kažeš nekome znači. Tako da nemoj da ulaziš u tu ego zamku da ti treba 365 sertifikata da bi otvorila ono, glupi profil na Instagramu i rekla jednu pametnu rečenicu. Ne treba ti ništa, treba ti internet. Eto. Sljedeća stvar. Kako praviš pare je važnije od toga koliko praviš para. Ovo mi je mnogo bitno, zato što posebno u oblasti u kojoj se ja bavim, to je biznis. Naravno, definicija biznisa, što ja kažem 100 puta, je da pravi pare, ali ne po svaku cenu i ne uvek. I po meni je definicija isto tako zdravog biznisa da možeš da priuštiš da ih ne praviš ako nećeš 6 mjeseci da radiš na nečemu drugom. Jer je to poenta. Moj biznis nije tu da ja nešto dokažem, nego je moj biznis tu da bude vetar u leđa u mojoj životnoj svrsi i da moj biznis bude hrana za život po mojoj meri, a ne da moj biznis bude način da nešto tu, ne znam ni ja šta radim. Tako da ovdje je jako interesantno kad to gledate i slušate
različiti ljudi veruju različite stvari i oni vam govore stvarno iz najbolje namere. Koga god da kupite knjigu ili kurs, ja verujem svim srcem da je taj neko to napisao jer želi da vam pomogne. Inače ne bi bio motivisan. S druge strane, nije svačija istina, vaša istina. Ne verujemo svi u iste stvari, nismo svi isti. Stvarno, svi smo imali drugačiji život i zato mislim da je važno da nađeš nekog mentora koji imate neke prioritete kao ti. Recimo, ako si ti sad u fazi da ti treba, ne znam, na brzinu da zaradiš gomilu keša, onda ja stvarno nisam mentor za tebe. Ja volim sve da radim postupno, dugoročno, temeljno, strateški, da ono kalkulišem, da sa najmanjim utroškom energije postignem velike stvari, da dam vrijednost. To zahteva puno moje energije i vremena i to ne može to ofrlje. A imaš puno ljudi koji, na primjer, ne veruju to i koji veruju neke druge stvari da na brzinu nešto urade i to nije pogrešno, to samo nije u skladu sa mnom. I zato ako ti, recimo, imaš takve ciljeve, onda treba da nađeš nekog mentora koji ima iste takve ciljeve kao ti i to će ti mnogo ubrzati put. Ja verujem, kažem, u to da je mnogo bitnije kako ti nešto radiš nego kojom brzinom. Jer osjećaj koji ćeš imati kad stigneš na cilj će biti nebo i zemlje. Sljedeća rečenica, konkurencija ne postoji. Ova rečenica iz 2019. sa nekog mog blog posta. Ovo verujem svim srcem. Mislim, svako od nas je imao stvarno ono, pa blizanci u istoj kući odrastali, isti fak završili, pa imaju skroz drugačije životne filozofije. A kamoli mi koji smo ono, skroz smo drugačiji. Znači, ne postoji. Pa mislim, svi pričaju na kraju dana slične stvari u biznisu, opet svi mi imamo različite mentore, jer nam svima leže različiti tipovi ličnosti, upijemo informacije na skroz drugačiji način i u skladu s tim mene to uopšte, nikad nisam razmišljala o tome da je niko na ovom svetu moja konkurencija, jer verujem da za svakoga ima dovoljno i da niko ne može meni da uzme partnera, klijenta koji je moj. Prosto to je to, ono, duševna konekcija i šta god taj neko nudio, pričao, niko ne može da uzme ono što mi pripada. I tako u poslu, tako i u privatnom životu. Sljedeća rečenica, biznis je veština, ako nećeš da treniraš, kako misliš da stekneš kondiciju? Stvarno verujem u ovo. Ne možeš, brate, ući u biznis, uzeti jedan program i očekivati da budeš na istom mjestu gdje je neko ko trenira 10 godina. I tu uvijek dam primjer moje prijateljice, Janke Budimir, koja trenira godinama i izgleda vrhunski i ja sad ako kupim njen program i krenem da treniram iste vežbe koje ona radi, ja neću izgledati kao ona. Zašto? Pa zato što nemam taj staž. Prosto nemam tu veštinu kakvu ona ima. Radim ja te iste vežbe, ali ne radim ih na isti način. Nisam tako fokusirana, nemam te finese. I iz tog razloga razmišljajte o tome tako. Biznis je veština i ako nećeš da treniraš, kako misliš da stekneš kondiciju? I daj sebi 10 godina. Mislim, ja sam možda luda, ali ja sam u šta god uđem, ja sam u fazonu daću sebi 10 godina, savladaću u jednom trenutku. Mislim da ljudi očekuju da će to ići brže. Ja nikad nisam verovala da će ići brže. Uvijek sam bila u fazonu ići će onom brzinom kojom je dobro za mene i za moje klijente. Ne žurim nigde. I mislim da mi je to super moć. I zato se ne pomamljujem za novim trendovima, tehnikama, čudima, nego sam na svom putu. Idem svojim tempom, znam da bi mogla više, ali šta će mi više ako izdam sebe? Ne vidim svrhu toga. Ako nemam vremena za mog muža, za šetnju, za porodicu, šta će mi više? Opet kažem, to je moja filozofija, ovo ne znači da je ovo ispravno. Svako od nas ima svoju. Samo ovdje point ovog videa napravi, napiši svoju filozofiju na papir. Da znaš u šta ti veruješ, šta radiš i s kim želiš da radiš. Jer ovakav video ti snimiš na svom kanalu i to će odmah da odbije one koji se ne slažu. I to je super. I da privuče one koji su negde kao ti, jel? Koji veruju slično. Sljedeća rečenica, igrica. Igramo se igrice toplo-hladno. Kao kad smo bili deca na putu do cilja u biznisu, igramo se toplo-hladno. I umjesto da nam drugari viču toplo-hladno, viče nam tržište toplo-hladno, tako što nam daje pare ili ne. I ako ja sam nešto, ne znam, napisala na newsletteru za biznis bazu neke mailove i prijavi se 50 ljudi, meni tržište kaže toplo. Ako se niko ne prijavi, meni tržište kaže hladno.
I ja onda ne kažem sebi, je, glupačo jedna, nego onda kažem sebi, ako nisam prodala, čekaj bre da vidim šta im nisam rekla, šta može da se promeni, šta može da se ispravi, šta još ne znaju, šta sam zaboravila. Nekako vratim tu lopticu u svoje dvorište i onda nemam očekivanja od drugih ljudi, nisu drugi ljudi zaduženi za to šta ću ja da prodam, koliko, kako. To je moja odgovornost. I onda nekako, ako mi ne uspe, nisam nadrkana, više sam znatiželjna i u fazonu, šta ne vidim, šta sam zajebala, šta im nisam rekla. I zabavno mi je. I onda, ali vidite, ako bi ja sad bila u nekoj poziciji da mi stvarno to, ne znam, gori, treba mi to, ja bi onda bila needy i onda bi ljudi osetili, ne bi ni kupili, jer bi osetili da sam u fazonu, da ja mislim da ja zavisim od njih, ali ja ne zavisim od njih, zavisim od sebe. Tako da onda oni osjećaju da sam lagana u tom smislu i onda i kupe lakše. Sad to je naravno lakše reći nego učiniti, kad smo na početku, svi smo nesigurni, to je okej. Okay. Samo kažem da može i ovako. Sljedeća rečenica, svako ima svoj set alata i svoj način dolaženja do rezultata. Što me vraća na ono, ne možeš ti uzmeš nečiju strategiju i da je primenjuš na sebi. Danas sam dala taj primjer na biznis bazi. Kada ja, na primjer, imam neki problem koji rešavam u svom biznisu i uvedem nešto novo. Recimo, sećam se kad sam imala ranije problem 2009. 10. 11. Kada sam imala gomilu nekih poruka i nisam više mogla da ispratim ko se prijavljuje za kurs, ko se ne prijavljuje. Bio je potpuni shit show preko mreže. Tad je bio aktualan Facebook, Instagram, sve. I ja sam tad ukinula skroz prijavu tako i samo sam prešla na mail. Odnosno, napravila sam prodajnu stranu, ljudi bi ostavili mail, čitali bi mailove i onda kad su spremni da rade sa mnom, prijavili bi se na upitnik i kupili bi. I, na primjer, to je meni rešilo taj problem da se ljudi gube, da nestaju u porukama. Da prosto nije više messy, bilo je baš clean i dalje. A neko sad, na primjer, ko je na početku i on nema taj problem, ali onda uzme da to rešava, da radi na način moju strategiju da primenjuje, ne kapira zašto je moja strategija uopšte nastala. I to je kao da, na primjer, ja nemam povređenu nogu, vidim nekoga da hoda sa štakom i kao, možda bi meni ova štaka značila, sad ću ja da uzmem tu štaku. Mislim, nema poente, jer ta štaka ti ne znači, jer ti ne treba. Isto tako, ako si ti na početku i imaš, ono, ne znam, 15 ljudi koji te prate i ne dobijaš 100 poruka dnevno, ti nemaš razloga da praviš, ulažeš gomilu para i vremena u prodajnu stranu, upitnik, u, ne znam, nija, ono, šta god. Znači, ti možeš bukvalno sve to da završiš na DM-u, kao što sam ja 2016. Znači, hajde da rešavaš one probleme koji su ti se nametnuli, a ne da gledaš slepo tuđu strategiju i misliš da je to ispravno samo zato što radi neko ko je 10 godina ispred. I zato što kažem, vi ne znate razlog zašto ja ili bilo ko radi nešto što radi. Nismo mi to izmislili, nego smo rešavali neki problem kroz to. A ti ako nemaš taj problem, uzmeš to rešenje, ti je kao da uzimaš nečiju štaku i kao, delo je da ovaj hoda lakše jer ima štaku. Pa da, ali on ima povređenu nogu, ti nemaš. Mislim, šta će ti štaka? Tako da u biznisu vidim da ljudi dosta tu zeznu stvar, što neće da se vrate na to da svako od nas ima svoj set alata i svoj način dolaženja do rezultata. Bilo da je to, neko radi samo IG Live, neko radi samo Reelse, moja klijentkinja Ines radi samo Reelse, druga klijentkinja Janja radi samo LinkedIn. Mislim, ima, prisutne su na drugim mrežama, ali samo ono, tu su fokusirani, jel, tu prodaju. Tako da, mene to ne tangira, ja nisam aktivna ni na Reelsima ni na LinkedInu, jer to nisam ja. Ja sam neko ko voli da piše i ko voli da priča i zato tako i radim, jel? Tako da, u skladu s tim, vidite šta je ono što je vaš set alata i koji je vaš način dolaženja do rezultata, jer svima vam je dat neki talent. Znači, stvarno nema potrebe da izmišljate toplu vodu i gledate tuđe. Znači, svoje i uste u svoje kljuse i vaše će da radi isto kao što meni moje, jel? Sljedeće, od greške do protokola, ovo sam uvela u Mastermind pre 2-3 godine. Suština ovoga je da svaki put kada u biznisu se desi neka greška, neka neželjena situacija, ne pravimo dramu, nego samo vidimo, okej, čekaj, gde sam mogla ovo da spriječim? Okej, ajde da napravimo sad taj filter za klijente. Šta god lupam, šta god da je problem, mislim, ne znam, ono, ušao ti je neko ko ima, ne znam, nija, lupam, ovo sad izmišljam skroz, nije mi se ovo desilo. 15 godina i, ne znam, nija, mladija, sve žene na mom programu imaju 40, 30-40 i taj neko se ne uklapa u grupu. I, na primjer, šta bi ja uradila? Pa vratila bi mu par i bilo bi u fazonu, okej, uvodim klijent filter, moraš da imaš preko 18 godina. Lupam sad, ali razumete me. Znači, greške se dešavaju, to je deo života, deo biznisa, deo svega dok smo ovdje živi i okej, šta ćeš da radiš kad zajebiš stvar? Ništa, brate, napraviš protokol. Mislim, nema nekog skandala, isto kao
odakle mi je uopšte ideja za to, zato što kad sam prvi put u životu krenula u teretanu bodybuilding, 2018. 19. tako nešto, počela sam da vodim tabelu ishrane. I onda sam videla kad se osjećam bolje, kad bolje spavam, kad ne, kad me boli stomak. I to me inspirisalo, ta tabela ishrane koju mi je dao trener Marko Uščumlić da vodim, to me inspirisalo da napravim to isto za biznis. Nemam tabelu ishrane, mislim u biznisu nemam tabelu, ali imam tu filozofiju od greške do protokola da vidim, e, ovo sam zajebala, brata, ajde da ovo rešimo sljedeći put da se ne desi. I to mi daje neki mir, zato što kad se god desi greška, umjesto da krivim sebe ili drugu osobu ili život ili situaciju, vratim svu odgovornost u svoje ruke i vidim, ok, kako mogu ovo da rešim da se ne desi sljedeći put. Desit će se nešto drugo sljedeći put, ali ceo taj metod od greške do protokola koji radim u mastermindu, meni daje mir. Eto, i to je cijela poenta. Sljedeća rečenica je iz 2018. ili 2017. Možda i 16. iz radionice, znam da je baš stara. Tvoja zona genijalnosti leži tamo gdje dobijaš najviše zahvalnosti. I ovo je rečenica koju je moja drugarica Andreja Kereš čula na nekom mom podcastu i nakon toga napravila profil veroučiteljka. I to mi je mnogo drago, zato što tačno verujem ovo 100%. E sad, gdje ljudi zajebu s ovim? Zato što me čuju da to kažem. Tvoja zona genijalnosti leži tamo gdje dobijaš najviše zahvalnosti i onda kažu, pa ja ne znam, dobijam najviše zahvalnosti, imam petoro dece, super sam mama, šta ja sad da radim s tim, kao kako to da monetizujem? Pa ne radi se o tome da ćeš ga monetizovati samo zato što si dobra u tome. Moraš da stekneš druge veštine za biznis, za prodaju, ne pričam o tome da samo zato što si dobar u nečemu će ljudi da te bacaju pare na tebe. Više se radi o tome da imaš dar koji ti je Bog dao, očigledno si dobra u tome, završi još neku edukaciju, veštinu, nemam pojma šta god te radi i kreni da to radiš. Tako da ne kažem ja sad što si ti dobra, ne znam, u šminkanju, da eto super, samim tim zaslužuješ da te obasipamo novcem. Ne priča se o tome. Jedno je zona genijalnosti, a drugo su veštine koje moraš da naučiš. Mislim, biznis je, kažem opet, veština. Ako nećeš da treniraš, ne možeš da naučiš. Ja. Sljedeća rečenica, radi šta te radi. Znači, ovo sam 100% ja. Znači, bukvalno sam našla neko pismo iz 2010. ili 2011. i poslala drugarici juče pismo nekom mom bivšem dečku gdje ja raskidam vezu. I toliko je dobar kopi. Zato sam je poslala, zato što sam pričala o tome kako sam i tad kao klinka bila u fazonu, mora bre sve precizno do ljudima da se kaže, da se napiše, da im bude jasno. I tad sam njemu napisala u tom pismu kao raskida, radi šta te radi. I to dan danas, mislim, verujem to u poslu, verujem to u životu. Sa razlogom ti se radi to bre, šta ti se radi. Pa je, mislim, stvarno, ako to nije istina, ja ne znam šta je. Ako imaš neku želju, to je neki bre tvoj putokaz. Mislim, dozvoljeno je da želiš to što želiš. I danas na Zoomu, na Biznis Bazi, jedna žena rekla, kad se me nešto pitala, ok, pa šta ti želiš? Ok, može ovo, može ono, šta ti želiš? I ona gleda i kaže, pa ako bi ovo moglo? Pa naravno ako bi moglo. Pa zato se i zove želja. Ako bi moglo sve šta ti želiš. Puno ljudi, niko ne pita šta ti želiš. Ako bi svaka strategija radila koju bi izabrala. Ako možeš da uspeš samo na YouTube-u ili samo na Instagramu ili samo ne znam nija šta, šta ti želiš? U tom grmu leži zec. Dozvoljeno je da želiš šta želiš. Dozvoljeno je da radiš šta te radi. Ne moraš da radiš nešto što vidiš da radi drugom. Tebi radi ono što ti želiš da radiš, jel? Sljedeća rečenica. Koje su... ovo je druga. Ne, idemo redom. Ne moraš, nego biraš. I ovo u poslu zezam žene nekad na mastermindu. Kad kažu, ja moram sad za vikend da snimim epizodu. Ja sam uzmano, ne moraš, brate, da snimiš epizodu. Što ne moraš, evo, gomila ljudi će da se probudi za vikend i neće snimiti epizodu. I onda se one smeju i kao, pa da, ne moram, ali želim. Pa rekao, ako želiš, onda što si nadrkan? Mislim, ako želiš, nemoj da se ljutiš, razumeš. Ili želiš, ili ne želiš. Ali poenta je što mi nekad stvarno, ona želi to da uradi, ali govori sebi da joj se to ne radi. I onda kao, ne radi mi se, ali želim da uradim, pa čekaj, stani, ono, šta želiš? Jer ako ne moraš to da uradiš, da li biraš to da uradiš? Što me vraća na onu priču s početka o disciplini. Da li osoba koja voli sebe, da li ti koja voliš sebe i voliš svoj biznis i voliš svoje klijente, bez obzira što je besplatno, nema veze, to su i dalje tvoji na neki način klijenti, mislim, konzumenti tvog sadržaja. Da li želiš to da uradiš? Da li biraš? Ako biraš, u čemu je problem?
Ne moraš, nego biraš. Kažeš sebi, umorna sam, ali biram da snimim tu epizodu. Mnogo je bolji osjećaj nego ako govoriš sebi, ja moram da snimam epizodu, ne snima mi se. Mislim, razlika je. Sljedeća rečenica, imaš pravo da promeniš mišljenje. Mislim, ovo ja isto pričam svaki dan ljudima, i u privatnom životu i u poslovnom. A zato što mi je žao, zato što vidim da je gomila ljudi odrasla nekako u porodici, brate, da su ih smarali roditelji, ono, odluči se i to ti je što ti je. Mene nisu, moji su bili u fazonu, ok, ono, promeni mišljenje, da se nauči francuski, ne moraš, brate, uči šta hoćeš, radi šta hoćeš. Tvoj život, tvoja odgovornost, mislim, kad god sam pitala Čaleta kao dete, da li da uradim ovo ili ono, zato što sam htjela da on donese odluku i da je onda on kriv ako ne uspe, on je bio u fazonu, pa Jovana, šta god ti hoćeš, šta god izabereš, ti snosiš odgovornost, ne ja, tako da uradi šta god ti hoćeš. I kad ti neko to govori od 5 godina, ti nekako stvarno imaš taj moment u glavi da šta god izabereš, ti ćeš da nadrljaš. Šta god izabereš da uspe, ti ćeš da, u tebi će da uspe. I onda nekako ne tražiš od druge osobe dozvolu, ni opravdanje, ni ne donosiš svoje životne odluke tako što mikromenadžuješ sve toko sebe. I šta će oni misliti? Nego si u fazonu, meni se ovo radi, ja to radim. Odo, ćao! Tako da imaš pravo da promeniš mišljenje, imaš pravo da promeniš boju kose, frizuru, grad, partnera, mislim, šta god hoćeš, čoveče. Mislim, možda nekom danas treba to da čujem. Imaš pravo da otkažeš dogovor, da ne odeš na ručak ili večeru ili kafu, da pomeriš Zoom ako ti nije dobro. Pa mislim, koja je poenta raditi na silu? Ako meni nije dobro, kako može njima biti dobro na Zoomu? Ako sam ja neko ko tu, ono, drži taj Zoom, pa ako meni nije dobro, pa naravno ću ga pomeriti. Pa neću sigurno da ga radim da bi ga uradila. Pa nisam ja kreirala svoj biznis po svojoj meri da bi radila nešto zarad toga što sam rekla da ću raditi. Ajma bre da radim jer mi se radi ili ga neću raditi. A na krajnjoj liniji imat sve da ih refundiram i da ne radim ako mi se ne radi. Nema šanse da ću u biznisu po mojoj meri da gazim sebe. To nema nikakve logike. Nema šanse. Sljedeća rečenica. Koliko treba vremena, pa onoliko koliko mu daš. Ovo kad kažem, znam, žene na mastermind doće da me nabodu u glavu jer su u fazonu, mrzim kad ovo kaže, ali istina. Koliko daš sebi vremena za nešto, toliko treba. Ako dam sebi, ne znam. Ali vidite šta je tu problem. Ja dajem sebi veliki, ono, generous amount of time. Dam sebi veliku količinu vremena da nešto savladam. Kad sam krenula kod Elene na pevanje, dala sam sebi godinu dana da, ono, osnove savladam. I onda ja nemam taj neki stres i presiju, kao ne ide dovoljno brzo, pa ne žurim nigde, godinu dana da savladam osnove i valjda dam sebi tako dug taj timeline da nemam taj moment kao ne idem dovoljno brzo, nisam dovoljno dobra. Namestim sebi teren da uspem. Ne znam da li ima smisla. Da, baš vodim računa o sebi. I onda stvarno i uspem. Sljedeće... Joj, ima ih previše. Nisam normalna koliko ovih rečenica izvučem iz dnevnika i sa Zoomova. Šta sam preskočila? Burnout je energetski bankrot. U ovo verujem svim srcem. Burnout je energetski bankrot. Šta ovo znači za mene? To je to, ne mogu dalje da nastavim, umorila sam se. Ali završit ću s tim. Zašto kažem da je burnout energetski bankrot? Zato što u svom programu imam žene koje su skroz drugačiji tip osobe, ličnosti, energetski tip, imaju više energije od mene. I ja vidim koliko one mogu da urade. I ja se njima divim. I stvarno im kažem im ono, brate, svaka ti čast. Šta ona sve uradi u jedan dan, to ja za 7 ne uradim. Sa sve dvoje dece ona. Ja bez dece ne stignem jednu stvar, jel? I onda mi je interesantno kako taj burnout ne dolazi u stvari od te količine stvari koju radimo. Inače bi ta žena s 5 dece stalno bila burnoutovana. Ne radi se o tome, ne radi se o količini stvari koje neko radi, nego o energiji, nameri iza toga i kako se ti osjećaš kada to radiš. Jer neke stvari koje radimo, meni danas ovaj Zoom koji sam držala za biznis bazu 2 sata, umori mi glas, ali mi napuni energiju. I ja se osjećam mnogo lepo posle. Ceo dan. I onda razmišljam, ne mogu ja biti burnoutovana od toga, ali ako bi otišla da radim nešto što me smara, pa i pola sata, ja bih se osjećala kao kuvana noga, ono, totalni burnout, raspad. Tako da burnout nema, možda da u glavi treba da razvežemo da burnout dolazi od količine aktivnosti koju radimo ili vremena koje smo uložili, jer on zapravo dolazi samo iz tog energetskog bankrota, a niko drugi ne zna koliko ti raspolažeš svojom energijom. I to je ono što pričamo, nekom treba sat vremena za nešto, nekom nije ni 5 dovoljno. Nekom treba 1 godina za nešto, nekom nije ni 5 dovoljno.
Tako da poenta celog ovog mog izlaganja, ne znam ni koliko pričam, jeste da napravite filozofiju za vaš biznis i za vaš život i da počnete da birate stvari koje vama imaju smisla. Ne da slušate bilo koga drugog, uključujući mene, ko vam priča nešto što vama nema smisla. Ko vama nema smisla, nemojte to da slušate. Napišite na parče papira u šta vi verujete, koja je vaša filozofija u biznisu i koje su to vaše rečenice, kao što su ovo moje rečenice, koje su ono što vi živite. I onda to samo uzmite ovako taj papir i lepo ga copy-paste na vaš biznis. Jer niste vi podvojena ličnost, niste vi privatno jedno u biznisu drugo. Znači, to je jedna osoba. Eto, uživajte u danu za žene na biznis bazi. Hvala za inspiraciju za ovaj video i čujemo se sledeće nedelje. Ćao!